vi ste pravi primjer onih ljudi koji bi trebali da se bore samostalno za svoju porodicu i za prihode i koji bi trebalo da omoguće normalan razvoj i zajednice u krajnjem smislu. Kako smo rekli, mi smo već ovaj projekat započeli prošle godine, vi ste praktično druga grupa onih klijenata koji dobijaju podršku, a evo ovom prilikom ćemo potpisati i novi ugovor o saradnji koji takođe finansira nemačka vlada uz podršku gradova sa kojima radimo, u ovom slučaju grada Pirota. I mi ćemo u okviru tog projekta podržati još 40 novih korisnika, novih ljudi poput vas koji će sa svojim idejama konkurisati za ovaj vid podrške. Pored opreme i vrednosti opreme koju je gradonačelnik pomenuo, vi svi znate da mi organizujemo stručne obuke koje bi trebalo da unaprede vaše poslovanje i da organizujemo posete sajmovima ili drugim dešavanjima koje takođe mogu da doprinesu boljem poslovanju vaše. U tom smislu će i novi projekat i nova podrška obuhvatiti iste aktivnosti i mi smo jako srećni što opet radimo u Pirotu i što nemačka vlada prepoznaje grad Pirot kao našeg jako dobrog partnera i pouzdanog partnera u pravom smislu te reči. Tako da je nemačka vlada odlučila da još jedan projekat finansira koji će se provoditi u Pirotu od praktično od aprila, od sada do kraja naredne godine. Za HELP je to jako značajan projekat, obzirom da je to prvi projekat koji je na regionalnom nivou sprovodimo, znači region Zapadnog Balkana je u pitanju, što praktično pokazuje da metodologija koju smo koristili i ovde u vašem slučaju odabira i razvoja ovakvih aktivnosti se pokazuje kao jako uspešna, što pokazuje i procenat od 74% na osnovu analize koje smo mi sproveli za korisnike koje smo podržali od 2002. godine, 74% onih koje smo podržali zajedno ovom metodologijom je i dalje uspešno i dalje rade, tako da i vama želim da budete u toj grupi za nekih 5-6 godina kad budemo radili sličnu analizu.